Privodimo kraju prekogranični projekat koji realizujemo sa Zoološkim vrtom u Osijeku. Od danas, kada pravimo otvoreni dan, stavljamo polako u funkciju jedan deo Baby Zoo, navikavamo naše životinje da borave ovde. Takođe, želimo da iskoristimo priliku da sada pred kraj školske godine svim školama predstavimo novu učionicu na otvorenom. Ono što je u tom drugom projektu akcenat jeste da osobama sa invaliditetom omogućimo pristup delovima zoološkog vrta i da napokon u naš zoološki vrt uvedemo obilazak električnim vozilima. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo što možemo da vas ugostimo u jednom od najposećenijih turističkih objekata na našoj destinaciji, dakle u zoološkom vrtu, i da zajednički otvorimo ovako svečano 3 objekta, dakle dečije igralište, Baby Zoo i učionicu na otvorenom. Ono što mogu ekskluzivno da najavim, zoološki vrt od 1. jula će postati zvanično sertifikovan i dobiti sertifikat da je idealan turistički objekat za razvoj porodičnog turizma.